Ja imam utisak, sad ću možda ovo, samo naglas razmišljam, nemojte me uzimati za ozbiljno, možda sam potpuno pogrešio, ali imam utisak kao da nastava kakva jeste treba prestane postoji do daljnjeg, da mi izbrišemo sve ocene, sve predmete, sve sve, da prosto sednemo i da počnemo da osmišljavamo iz početka šta je škola uopšte. To je... Šta je njeno mesto u društvu danas, kako treba da izgleda i da postavimo neke temelje da se deca prvo osjećaju sigurno, da se budu prihvaćena, da bez obzira ako dolaze iz nekih socioekonomskih uslova koji su sa margine, strašne margine, što je meni lično poznato, ja se nikad nisam osjećao sigurno u školi. Ja se nikad nisam osjećao prihvaćeno u školi. Ja se nikad nisam osjećao kad se pakujem ujutru, stavljam ranac i krećem, da idem na neko mesto će mi biti dobro. To prosto nikad nije bio slučaj. Ono, osim ukoliko, ne znam, prvi čas nije fizičko. Eto, znaš, mislim, razumiješ, pozvan na tim banalna stvar. I onda se vraćam na ovo što ste pominjali. Dakle, gde je recimo rečeno da je balast odgovornosti prekinute nastave svaljen na nastavnike. Tako je. I onda se postavlja pitanje, ok, kako bi trebalo da izgleda zapravo ko po koracima rad da taj balast odgovornosti koji svaljen na nastavnike se ne svalja njih, ali kako bi trebalo da izgleda proces u kojem bi onda se ta prekinuta nastava neki adekvatan način nastavila u ovoj ili idućoj školskoj godini. I ovaj, i druga stvar koju sam video da kaže... Ovo, recimo, bili su primjeri nastavnika hemije koji ne znam kako bi učionici, recimo, radio sa decom. Možda ne mora komunicirati te stvari, ali da li bi možda trebalo postoji nekakav krovni, neka krovna ideja, nekakva krovna stvar oko koje se razumeju svi pojedinačni nastavnici i onda da, u jednom danu imamo različite pojedinačne časove ovoga ili onoga, ali svi oni tematski se uzajamno povezuju, tako da možda će na ovom času dobiti novo, na ovom nešto drugo, na ovom nešto treće, ali u celini će to biti organski povezano i imaće vezu jedno sa drugima da neće biti odvojene nezavisne celine svaka za sebe. To sad si ti postavio mnogo teških pitanja. ali na svu sreću, na sva ta pitanja postoje odgovori. Da. I to naravno zna i Aleksandar i Vesna. Prva stvar koja je jako dobra, tvoj zaključak da bi možda trebala zaustaviti škole na neko vreme dok se ne dogovorimo na što bi škole zaista trebalo da liče, je logičan zaključak. Samo što tako društvo ne radi. Nema nultog časa u društvu i to je dobra stvar, a ne loša. Dakle, škole jesu tako kakve jesu, onako kako smo ih mi manje više verno opisali, ali zbog toga ne možemo da ih zatvorimo i da napravimo jednu pauzu zato što naprosto društvo tako ne funkcioniše. I to je dobra stvar. To je dobra stvar. To nije loše, to je dobro. Dobro je da nam niko ne daje mogućnost da zatvorimo škole. To je dobra stvar. Škole treba da postoje čak i ovakve kakve jesu, jer dok god postoje, postoji nada da možemo da uradimo nešto njima. Kad bismo ih jednom zatvorili, pitanje je gde bismo dalje stigli. Dakle, prosto ne moramo da razmišljamo u tom smeru. Druga stvar, ti kažeš ko je odgovoran i kako da se taj balast skine za odgovornost ili za to što nije pređeno celog rada. Pa nije pitanje u tome ko je odgovoran i da li je taj teret tu ili nije tu. Pitanje je ko je odredio da baš to bude gradivo i zašto baš toliko. Dakle, nije problem u tome ko će to da nadoknadi. Problem je ko je to uopšte propisao, jer taj koji je propisao može to mirno i da obriše. Dakle, gradivo to ja ne znam, poslednjih ne znam koliko decenija postoji svest o tome da je gradivo preopširno i da može bez problema da se smanji, a da to da kvalitet obrazovanja da zbog toga ne trpi ni najmanje. Na kraju kraja mi smo imali čitav niz primjera. Od 99. kada je prekinuta školska godina, a onda bio dozvoljen upis na fakultete bez prijemnih i bez svega drugog, nije se srušio svet. Ni zato što nije pređeno gradivo do kraja, ni zato što su za Boga deca primljena na fakultete bez prijemnih ispita, sve je nastavilo da funkcioniše manje više kao da je sve bilo u redu. Za vreme COVID-a isto tako. Svi znamo da nije pređeno gradivo, svi znamo da te ocene ne odgovaraju, mislim, da ne pričamo sad o ocenama i da li one bilo čemu treba da odgovaraju, ali svi znamo da je to urađeno tako kako je urađeno, da je napravljen čitav niz propusta, da ocene ne predstavljaju vernu sliku onoga što se zaista radilo, jer se nešto srušilo. Nije. Dakle, zašto se i dalje tako slepo insistira na tim gradivima i da mora sve da se pređe, ako nam iskustvo govori da to nije najvažnija stvar. Dakle, nije stvar o tome da li nastavnici mogu da nose taj teret, nego je stvar do onoga kojim nameće taj teret da jednom shvati da to nije nužno. Da to nije neophodno, da može i bez toga. A još jedno
pitanje se postavlja. I bilo je to... Bilo je, da li, bilo je... E da, to, kako bih rekao, to je pitanje za milion dolara. Da li mi možemo naše škole da ustrojimo tako da se nastavnici iz različitih predmeta preklapaju i da zapravo zajedno radi da prelaze određenu gradiju? Aleksandar, ja sam eto, imao priliku da ga slušam kada je o tome govorio, on zna kako se to rešava i onda on, to nije nastava po predmetima, nego po temama. Mm. A onda se ljudi koji se svojim znanjem su kompetentni da govore o tim temama, dovode zajedno pred decu i onda oni zajedno s decom razlažu te teme na pojedinačne oblasti i uče ih kako se znanje iz pojedinih oblasti koristi da se reši jedan problem. Ne postoji problem u društvu, pa ni u prirodi, koji odgovara jednoj disciplini. Mm. Ti da bi rešio bilo koji problem, ti moraš da imaš više znanja iz raznih disciplina. I ti zapravo, i nije tvoja ideja čak ni da nauči naša škola, ali to sad ulazimo na jedno, to kako bih rekao, to je 10. korak koji treba rešavati. Naša škola počiva na tome da postoje neka znanja koja su neophodna i koja deca moraju da savladaju, jer bez tih znanja za Boga ne mogu da izađu u svet. Vesna je apsolutno pravo. Sve što bi naša deca trebalo da nauči u školi, to je da ne znaju dovoljno. I ako s tim znanjem, da ne znaju dovoljno, izađu u svet, to je mnogo više nego ono znanje koje su zaista dobili. Jer tebi zapravo znanje stoji na dohvat ruke. I ako decu nešto treba da nauči u školi, to je odakle da uzmu znanje koje im je potrebno da reše određeni problem. A onda zapravo treba da ih učiš da identifikuju problem i da umiju da ga razlože na pojedine oblasti iz kojih će onda tražiti znanja na određenim mestima. To škola treba da ih nauči. I mislim da Aleksandar je to, ja sam ga bar slušao kad je o tome pričao sa mladim ljudima, on zna kako se to radi u nekim školama negde drugde, se upravo tako i radi. Dobro, mi smo to i predlagali recimo za vreme pandemije posle one prve godine, mi smo rekli treba u suštini virus kao tema i pandemija da budu glavna tema recimo za učenje raznih predmeta. Mm. Jer ti, na primjer, možeš na biologiji, znači deca žive, dešava se neka pandemija. I sad ti dođeš kao dete u školu i niko ne pominje ni virus, ni pandemiju. Zašto? Zato što to nije po rasporedu časova. Da. A za ne je bilo najprirodnije da u tom trenutku biolog kaže dobro da vidimo šta su to virusi, kakvi virusi postoje. Sjećate se koliko je bilo rasprave, kako se prenosi ovaj virus, pa ako se prenosi na jedan način, onda je to jedna vrsta zaštite, ako se prenosi na drugi način, onda druga vrsta zaštite. Kakav je to organizam, taj virus? Šta su ti virusi? Znači, par excellence smo imali, život nam je nametao jednu temu. Da. Onda istoričar može, jer ovo nije prva pandemija, da. Istoričar može Španskom da krene biti, unazad, španska grozina, šta god. Znači, šta je, kad su se pojavljivali, onda, šta je bila posljedica toga? Šta su bile neke društvene, svetske posljedice zbog toga što smo imali neku svetsku pandemiju i tako. Znači, to je, istoričar može sjajno da se nadoveže na to. Geograf može da uzme lepo mapu sveta i da, na primjer, uzme, evo, odakle je počeo taj virus, kako se širio, imamo na internetu fenomenalne mape dinamike koje simuliraju kako je ovaj virus krenuo sa jednog mesta, pa se onda širio. Dakle, vi sada kao učenik, znači, naučite sada u Aziji postoje ove zemlje, glavni grad je to i to i tako dalje. Ti ćeš to naučiti. Opet ćeš steći sliku sveta i nekih zemalja tako što pratiš kako taj virus ide. Dakle, svaki predmet, da ne pominjem hemiju, znači može recimo da domestos ne leči virus, kao što je Trump recimo ovaj predlagao. Dakle, možeš vrlo jednostavno da uključiš i, na primjer, pazite, takva škola, kad bi ti kao dete došao ubijen u pojam, što ti kažeš ništa ne očekuješ baš da se tu desi i sad uđeš u učionicu... Ne, samo da se desi ništa loše. Da, i sad uđeš u učionicu i taj nastavnik sad počne s tobom da radi nešto sa čim ti može da se povežeš. Mm. To bi već promenilo i atmosferu tako i tako. Znači, tako nekada, je. Kad pričamo o atmosferi, nekada atmosfera se ne menja tako što kažemo, na primjer, sad, evo, mi smo neki bračni par i sad loše nam. I sad dođe neko i kaže pa treba da imate bolje odnose. Pa dobro, da, kao ok, ja se okrenem sa svoje partnerke ili partneru. Pa dobro, ajmo da imamo bolje odnose. Pa da. Da. I sad kao, a šta znači bolje? Pa evo recimo kažem jedno drugom, kao volim te, draga. I sad ti kao tri sata prošlo, kao kolek, ono kao prošlo tri sata, draga, volim te, kao... I ja tebe, to bi se delovalo kontraproduktivno. Dakle, nekada se dobra atmosfera stvara ne tako što radiš direktno atmosferi, nego tako što u stvari demonstriraš da si osetljiv na onog drugog,
da ga tretiraš kao ljudsko biće. To je ono što smo mi u stvari nekada, barem u toj romantičnoj verziji nekih starih škola, se uvek prepričava kako nastavnik zna sve o porodičnim prilikama svoje dece, kako nije tu samo neko ko predaje nešto. Znači, to je taj ljudski odnos je se izgubio i mi prvo moramo u tom smislu da oživimo ove škole. I ja se slažem s Dejanom, nema ni potrebe da škola prestane da funkcioniš. Mi samo treba smanjimo ovaj deo koji je sada hipertrofirano, to je činjenice, predavanje, ponavljanje, ocenjivanje. Ali mi smo i završili u tom hipertrofiranom sistemu jer je on najlakši svima za foliranje obrazovanja. I za kontrolu. I za upravljanje sistemom. Jer da. Ja kao nastavnik, ako neću da uđem u odnos sa svojim učenicima, najsigurnija zona mi je uđem, stavim dnevnik na sto i sad ako je predavanje, ispredajem, ako je ponavljanje, ponavljamo, ako je ocenjivanje, pitam, upišem ocenu. I učenicima je najlakše da u takvim uslovima foliraju obrazovanje, jer i oni vrlo dobro čitaju situaciju i kažu dobro, znači sad predavanje, ok, razmišljam o nečem desetom, pa ću to sutra da uzmem da nešto malo naučim, da znam za čas ocenjivanja. Dakle, mi smo hipertrofirali zato što ceo taj sistem pokušava da opstane i zato što je ceo sistem obesmišljen, svako se snalazi na svoj način i mi sad, u stvari, ovo što si ti rekao na početku, mi u stvari imamo jedan ogroman zadatak, to je da osmislimo ponovo obrazovanje u ovom društvu. Šta to znači uopšte? Šta mi hoćemo od škola? Šta hoćemo od toga što nam deca idu u škole? A onda se pojavljuje ovo pitanje koje je Vesna rekla. A šta mi hoćemo u stvari od društva? Jer ja mislim da nam uopšte nije problem škola. Mm-hmm. Nama je tako problem je. Što mi u stvari ne pričamo o tome kako društvo mi društvo želimo. Hoćemo. Tako je. Jer ako mi stavimo ovo društvo na, mislim, ako je ovako društvo, znači bez međusobnog poštovanja, sa gomilom nasilja, znači sa svim negativnim pojavama, a mi sad kažemo hoćemo da se deca u školi pripreme za život u nekom uređenom tako i pristojnom je. Društvu, tako nema šanse da funkcioniš, jer će to dete kad dođe prvog dana, ok, sve će biti super na časovima i u školi, ali to dete zna da je izvan te škole neki drugi život. I onda će to delovati smešno da. I neće imati nikakvog efekta. Da, škola mi nije imamo još veći, stvarnosti uopšte. Da, ako tako smo je. Mislili da nam je užasno težak problem u obrazovanju, mi imamo još teži tako problem, je. A to je što nam tako je društvo u rasulu. I ovo što se dešava u školi, jednim delom je generisano mm-hmm. unutar škole, unutar obrazovnog sistema, jer su programi takvi, zato što se tako radi, ali dobar deo tog problema služi tome da mi u stvari nemamo odgovor na pitanje šta hoćemo od obrazovanja. A sad, koliko je to važno? Da samo kažem, ovakvo obrazovanje, znači mi ćemo verovatno ovde u velikim sredinama, ljudi koji su obrazovani, mi ćemo nadoknaditi to što deca nadobiju u školi kroz porodice. Ali mnoge porodice u Srbiji nemaju mogućnost da svoju decu pripreme za život bez škole. Zato škola i postoji, što je ona u stvari ta društvena institucija koja obezbeđuje da svako dete, bez obzira sada da li se rodilo u ovoj porodici, onoj porodici, on delu neke države ili u nekom drugom delu države, da svakom detetu koliko je moguće neku pristojnu šansu da nakon škole može da traga za onom srećom u svom životu. Ako odustanemo, ova škola koja je nefunkcionalna, koja je u stvari fasadna, ona ugrožava direktno, znači 70%, ja sada odokativno to kažem, ali 70% dece u ovoj državi, ona im praktično oduzima neku pristojnu šansu. Znači, ne dobijaju to kroz svoje mesto gde žive, ne mogu da dobiju to kroz svoju porodicu, ne zato što roditelji neće, nego zato što jednostavno tako žive, i oduzima im šansu da to steknu kroz obrazovanje. I mi onda stvaramo društvo, tih 70% dece, kako oni doživljavaju naše društvo? Kako ti sada kažeš, ok, to je društvo za koje se vredim? Ne, to je meni neprijatelj. Tako je. I onda mi imamo u stvari jednu otuđenu zajednicu, mi imamo državu na papiru, ali mi nemamo koliko ljudi u stvari ovde se identifikuje s ovim društvom i smatra da ovo društvo dobro mesto za život. Vrlo malo. Vrlo malo. Čak i oni koji su jako dobro stojeći i oni ne računaju na ovo društvo. Oni kažu pa dobro, ja imam dovoljno para, postaću dete u privatnu školu, lečit ću se u privatnoj ustanovi. Znači oni su odustali, oni će svoj problem rešiti tako što će više trošiti svojih para na sve te funkcije. Mm.
I u suštini mi sada imamo, zato je problem kada zapustite neki sektor. On, problem ne ostaje isti, on postaje sve gori i sve teži. I mi smo sada u takvoj situaciji, ali bolje nam je da počnemo da se hvatamo u koštac danas, nego za još godinu ili za pet ili za deset, jer će problemi biti sve veći i veći.